Radi grelica, kaže. Radi, radi. Dobro, što ovi drugi ne stoje unutra? Verovatno im nije ladno. Koliko čekate vremena? No, ima već sat vremena. Sat vremena? U drugom navratu, a jutro sam od 7 bio, tu sat i pol. Bili ste na kontrolu tamo? Da. I? Na grudno sam. Koliko ste tamo čekali? Tamo duže. Ajmo, kada ste došli ovdje? Pa pre pola sat sam tu. Ne, ne, ali pre toga jutro su. Jutro su 7:20. I koliko ste čekali? Do 9. I onda ste otišli tamo? Da. I tamo ste čekali koliko? Pa tamo do pre pola sata sam bio tamo. I sad je skoro 2 još malo. Da. Znači od 7 do 2. Da. I tu sad? I tu sad koliko bude. Šta kažu za pluć? Bolje. Odlično. A vi prvi put? Ne, na kontrolu.